Da li ste spremni da preobrazite svoj život i porodicu zauvek? Otkrijte kako da aktivirate srećan život za vas i vašu decu. Zaboravite na sve što znate o neuspesima i ograničenjima. Danas ulazimo u novu eru, novih znanja koja su nam data na dar. Večna sreća i uspeh su ne samo mogući, već su dostupni svima. Dobrodošli. Moje ime je Svetlana Novak. Otkrijmo zajedno važne stvari da učinimo i svoj svet i svet naše dece radosnim i da to traje postojano. Danas ćemo naučiti jednu, jedinu i najvažniju tehnologiju koju treba da primenjuju i roditelji i deca. I vidjet ćete sad sa novim slikama koje sam napravila koliko je to lako da se vizualizuje. A deca inače to mogu da odrade odmah. Njima ne treba nešto mnogo objašnjavati, naročito ako su to manja deca, ako to nisu deca od 30-40 godina koje su već formirane ličnosti. Dakle, radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja i naša današnja tema je novo doba, nova pravila, zajednički rast roditelja i dece. U novom dobu su nova pravila, to jest vladaju samo zakoni jedinoga Boga koja smo davno zaboravili. I utonuli u duboki san i lažna verovanja da smo samo neki prolaznici i nebitnjakovići. A mi smo u stvari ćelije u telu Boga i veoma smo mu važni. Mi smo važni Bogu jer smo deo njegovog tela i Bogu je jako stalo da smo srećni i da smo veliki stvaraoci. U sve nas je ugrađen uspeh i sreća. Sa učenjem doktora Grabovoja se vraćamo u prvobitnu matricu jedinoga Boga, gde vladaju večan život, večna mladost, večan razvoj, večna sreća sa stvaralaštvom svakog pojedinca. Dakle, u večnom životu nema lenjih i oni koji jednostavno smatraju da ne treba ništa da rade, već u večnom životu se svi takmiče da stvore najveće dobro za zajednicu i da u stvari ta svoja dela prezentuju jedinom Bogu, jer svako od nas već ima direktan kontakt sa Bogom i treba to da praksamo, dakle bez posrednika. Pogledajte sad ovu sliku gore prvu, koja je jarko plave boje i vidite tu mnoštvo sferica. Dakle, zahvaljujući sad GPT-u sam mogla da mu dam instrukcije kako da mi napravi sliku duše i evo, uspeo je da odradi deo posla. Dakle, naša duša je kao lopta sferoidnog je oblika. I u njoj se nalazi mnoštvo ovih belih sferica, a svaka sferica je pola zadatak, pola rešenja. Dakle, u našoj duši se nalaze svi zadaci koji su ikada bili u svemiru sa rešenjima, zato što su se mnogo puta ti zadaci rešavali. I zbog toga naša duša ima sva znanja ovoga sveta, a mi treba da znamo da duši pristupimo i da uzmemo rezultat onog zadatka koji mi želimo da rešimo. Dakle, da ostvarimo svoj cilj 100%. Dakle, kada vidite u svojoj duši, a vidjet ćete, koncentrišite se, ko ne može da vizualizuje, gledajte ovu sliku i jednostavno recite, hoću da vidim sfericu koja je ujedno i zadatak i rešenje, odnosno 100% uspeh. I vidjet ćete da će ta bela sferica da zasija. I vi nju samo izvučete iz duše, stavite ispred sebe i koncentrišete se, dakle, na rešenje. To su najjednostavnije tehnologije koje se tiču rada sa duše. Naša duša ima ogromnu dubinu i ta dubina je toliko velika da je nama nezamisliva. Vi kada krenete duboko unutar svoje duše, vidjet ćete zlatnu svetlost i to vam je ova slika dole. Dakle, kada hoćete
da komunicirate dublje sa svojom dušom, onda kao da se spuštate niz taj zlatni tobogan svetlosti, idete jako, jako, jako duboko do mesta gde će vas dovesti vaša duša, to je mesto prijatnosti, lepote i gde ćete moći da razgovarate u miru bez mešanja i distrakcija sa strane. Jer čovek nekada ne zna kada razgovara sa dušom, kaže pa ne znam da li sam razgovarao sa dušom ili ko zna sa kim. Evo ovako ćete znati. Kada idete u najveće dubine svoje duše, u potpunosti ste zaštićeni. Molim vas, samo kad radite ove tehnologije, nemojte menjati frekvenciju moždanih talasa. Sve vreme ostajete u budnom, uobičajeno budnom svakodnevnom stanju. Dakle, ovako ulazite u centar svoje duše i u najveće dubine. Rekla sam, to je već kao da skliznete zlatnim toboganom jako, jako, jako duboko. Osjećat ćete mir i radost kada budete radili. Dakle, sada je važno da naučimo sebe i svoju decu tehnologijama nove svesti. Zašto je to bitno? Pa da nemate nikada više brige oko dece. Vidite koliko roditelji danas brinu. Brinu i o obrazovanju. Brine kako će imati dovoljno novca da prehrane decu. Najviše brinu oko bezbednosti. Znate i sami šta se desilo ovde u maju mesecu. Pre neki dan se isto desilo u Rusiji. Dakle, da deca budu bezbedna. I kako ćemo to ostvariti? Evo, upravo sa ovom jednom jedinom tehnologijom koju vam danas dam, vi možete da ostvarite sve, i vi i vaše dete. Dakle, na ovom putu, u ovom novom dobu, važe nova pravila, razvijamo se i mi i deca istovremeno, a ne da mi mislimo da smo najpametniji, pa da ćemo mi kao decu nečemu da naučimo. Upravo će biti obrnuto, jer sad se rađaju večna deca, i one i te kako nose večna ogromna znanja, nego ih mi upakujemo kroz ovo školstvo i kroz naša lažna verovanja da smo eto konačni, da je kao normalno da se stari, ništa od toga nije normalno, a najnenormalnije je da se odlazi sa ovoga sveta. Dakle, nama je važno da mi nemamo brige oko dece. Zašto ta briga nestaje? Pa zato što brigu preuzima jedini Bog. Deca će raditi ovu tehnologiju i bit će stalno u kontaktu sa Bogom. Takođe i vi. I vi ćete biti stalno u kontaktu sa Bogom. Znate kako često kažu ljudi, deca su nam data na dar. Deca su uvek Božija. Dakle, deca će se sama fantastično razvijati u pravcu večnog života i večnog stvaralaštva i izaći na put samo pozitivnih dešavanja. A vi ćete upravljati, voleti svoju decu i pratiti svoj i njihov razvoj. Sebe morate odučiti od programa patnji, bolesti i muka iz kolektivne svesti i iskoračiti u polje večnog života i večnog razvoja i jedinstva sa Bogom. Samo u jedinstvu sa Bogom je trajna sreća. Dakle, u to zaista je važno duboko da verujete, jer deca gledaju šta mi radimo, a ne samo šta govorimo, pa onda oponašaju to što mi radimo, a na najdubljem nivou svog bića oni tačno osjećaju šta mi mislimo u određenom trenutku i kako je naše celokupno bivstvo. Da li smo možda tužni, depresivni, srećni, zabrinuti, to deca osete sve. Znači, mi treba sebe da odučimo od svih tih negativnih programa, a odučavamo se tako što radimo upravljanja i tehnologije nove svesti. Znači, učenje doktora Grabovoja je značaj za nas i našu decu. Verujem da ste već to svi naučili sa ovog YouTube kanala, da smo mi ovde došli da živimo večno u ovom telu, da to naučimo, da naučimo da komuniciramo sa Bogom, sa svojom dušom, da radimo za makro spasenje svih, jer ukoliko se nešto desi zemlji, onda neće ni nas biti. Znači, uvek moramo da radimo i za spas zemlje. I kada radimo tako i upravljamo, punimo kolektivnu svest sa ovim znanjima iz primarne matrice jedinog Boga, da su svi večni srećni, da je svima namenjen život u raju. Ali raj potiče prvo od nas. Svako od nas to treba da nauči i da unese to u kolektivnu svest,
da živi u tom miru i skladu sa Bogom i sa svim što postoji i onda se to širi na porodicu, na genetsko stablo i zahvata kolektivnu svest i ostaje trajno da svetli drugima. Dakle, osnovni principi učenja Grabovoja za unapređenje porodičnog i opšte celokupnog života je izlazak iz matrice bolesti, starenja, odlazaka, muke, bede, ratova, neimaštine i svega onoga što Bog nije namenio. I ulazak u polje onoga što nam je Bog namenio, a to je najveće moguće dobro i najveća moguća sreća. Zato je učenje doktora Grabovoja izuzetno bitno i primarno je, jer ono rešava sve probleme istovremeno. A ne vi sad idete kod pedagoga ili dečijeg psihologa da dete oduči od jedne vrste straha, od druge, pa dete možda u sebi gaji krivicu, pa je možda žrtva, pa ga možda maltretiraju i u porodici i u školi ili neko drugi, a ti problemi se ne rešavaju. A vidite sad, jednom tehnologijom koju radite od doktora Grabovoja se svi problemi rešavaju i dete se izvodi na put srećnog života, da stvara, da bude ujedinjeno sa Bogom. Naravno, da biste vi svoju decu naučili ovome, treba prvo da naučite sebe. Znači, ova tehnologija je laka, ovo ćete brzo naučiti i vrlo brzo ćete i svoje dete tome jednostavno obučiti i ukazati mu da je to jedini put sreće. Dalje, razgovor sa decom, uvek ih podsećajte da su došli večno da žive ovde na zemlji, da mogu baš sve postići, sve što požele. Dovoljno je da se obrate Bogu, ima i brojčani niz 11981, ali deca mogu jako dobro da vizualizuju, pa i ne moraju da rade preko brojeva. I čim vizualizuju Tvorca ili svoje duše, oni dobijaju smernice. I to deca rade mnogo brže i jasnije od odraslih. Predložite deci da zajedno radite na ostvarenju i porodičnih i ličnih ciljeva. Evo jednostavne tehnologije koje ću vam sad dati, praksajte redovno, naučite svoju decu ovome i provodite zajedno predivne trenutke stvarajući novi svet za vas i za ceo svet, znači za ceo svemir, ne samo za planetu Zemlju. Šta je ovde važno? Da decu naučite da misle imaju samo pozitivne i da maštaju, da sve što izmaštaju da mogu da ostvare. E zato je dobro sa decom komunicirati, pričati i radovati se tome šta oni žele da stvore i dati im snagu i podstrek da se razvijaju u tom pravcu, jer naša deca su došla na ovaj svet da stvore ogromna dela. I mi treba u tome da ih podržimo. Ove sledeće slike vam mogu pomoći da lakše vizualizujete dubinu svoje duše i direktan kontakt sa jedinim Bogom. Znači, duša je jarko plave boje. Ako ulazite duboko u svoju dušu, onda znate da je to zlatna boja. I kad uđete u jako veliku dubinu, možete reći da idete na direktan kontakt sa jedinim Bogom i tako će i biti. Možda su vam deca velika, pa neće hteti da rade ovu tehnologiju. Možda rade neke meditacije. Tada ih samo uputite da to rade u središtu svoje duše, baš ovako, kao što sam vam rekla. Stave svoje ruke na dušu, vide dušu jarko plave boje, uđu u taj zlatni centar. I neka tu meditiraju ako već neće da rade upravljanja, ali vrlo brzo će izaći iz meditacije. Zato što koncentracija će zameniti meditaciju na celom svetu, ja verujem, jako brzo, odnosno onom brzinom kako se učenje bude širilo. Dakle, nemojte brinuti, ako neće deca da rade tehnologije, ako su velika, vi ćete upravljanjem sve ostvariti i vi radite za njih i sve se menja. Povezujte svoju dušu sa dušama svih članova porodice i vremenom ćete svoje ciljeve ostvariti za svako svoje dete, a i oni će krenuti sami da upravljaju. Dakle, koraci. Naučite i sebi i svoju decu, znači pravilno da radite sa svojom dušom. Jer evo ja i dan danas susrećem mnoge, kažu pa nemam kontakt sa dušom, ne mogu da razgovaram sa dušom, pa imam neke blokade. E, hajdete sada da pravilno naučimo kako se to radi i onda tome možete obučiti i decu i prijatelje, poznanike, sve one koje znate, a koji žele da napreduju
većom brzinom. Znači, stavite ruke na svoju dušu i recite joj šta želite. Razgovarajte sa svojom dušom. Ona vas čuje, a vremenom ćete i vi čuti svoju dušu. Oslušnite šta ima da vam saopšti. I tako će krenuti da se razvija i jasnoviđenje i jasno znanje. Budite strpljivi, odvojite dovoljno vremena da razgovarate sa svojom dušom, jer niste sa njom razgovarali ko zna koliko hiljada godina. Međutim, vi kad se obraćate vašoj duši, ona vas čuje. Dovoljno je običnim našim rečima, uobičajenim, da se obratite svojoj duši, ona vas čuje. Zamolite vašu dušu za vođstvo, da znate šta treba da učite da biste svaki dan imali sve bolje i bolje rezultate. A zatim uronite u ogromne dubine svoje duše i vidjet ćete da prolazite kroz duboku zlatnu svetlost, kao da se spuštate toboganom, to sam vam već rekla. Ako želite da idete na susret sa jedinim Bogom, to recite. Hoću da idem na susret sa Bogom, hoću da razgovaram sa Bogom. I onda ćete vidjeti da ćete se odjednom negde zaustaviti. To može biti obala reke, obala mora. Ja obično vidim to na nekom lepom proplanku gde teče čista izvorska voda i tu uvek vidim da me Bog čeka kada radim ovo spuštanje toboganom jako duboko, kada se krećem kroz svoju dušu i kada idem na direktan kontakt sa Bogom. Ovo prvi put kad budete radili, možete satima ostati u ovom razgovoru sa Tvorcem i vidjet ćete da je to nešto najlepše što možete sebi da pružite. Što se tiče dece, deca ovo urade odmah. Kod njih nema tu nikakvih problema. Oni jasno vide slike, jasno znaju, jasno čuju šta im Bog kaže. Zato decu naučite samo ovo jedno jedinoj tehnologiji i vaša deca će biti bezbedna i u školi i bilo gde drugde i bit će veliki stvaraoci i na ovaj način će im duša otvarati ogromna znanja. Dakle, mi sada zaista živimo u novom dobu kada je itekako važno da istovremeno razvijamo i sebe i svoju decu. Znači, nova su pravila. Upoznajemo zakone svemira. Znači, zakone svemira jednostavno učite kroz dela doktora Grabovoja, ali i u kontaktu sa svojom dušom na ovaj način i u kontaktu sa Bogom vi ćete i tekako sticati znanja i tekako ćete imati duboke uvide i radovat ćete se svom postojanju, imat ćete trajnu radost i vi i vaše dete ili vaša deca. Dakle, molim vas, meni često pišu roditelji i kažu pa ne znamo šta da radimo sa decom, koje tehnologije da primenjujemo. Evo, ova jedna jedina tehnologija je dovoljna da reši sve probleme. Vi možete koristiti brojčane nizove, možete koristiti brojčane nizove za stres, za negativne događaje, recimo za razvoj talenata ili razvoj nekih specijalnih sposobnosti kod dece. Sve vi to možete da uradite. Ali ovo je glavno, od ovoga se kreće. Jer sama duša deteta će mu sve raspakivati. Dakle, trudite se sa svojim detetom bar nekoliko minuta dnevno da zajedno uradite ovu tehnologiju. Podstaknite svoju decu da vam pričaju o svojim uspesima u školi i drugde, kada primenjuju ovu važnu tehnologiju, dakle da pričaju vama. Učestvujte zajedno sa njima u diskusijama kako da unaprede svoje upravljanje i da uvek imaju rezultate 100%. Tako unapređujete i sebe. U komentarima molim vas napišite kakve vi rezultate postižete sa decom sa tehnologijama nove svesti. Kako smo danas videli, najdragocenije što možete učiniti za svoje dete je da mu prenesete znanja, da bude stalno sjedinjeno sa Bogom, sa svojom dušom i da se večno srećno razvija. I da zna da svaki cilj može dostići 100% ako je u upravljanju. A upravlja, evo, sa ovom jednom jedinom tehnologijom može sve da reši. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, podelite ga po mrežama i pretplatite se na naš kanal. Komentare ostavite ispod ovog klipa u vezi vaših uspeha na ovom polju. Kraje meseca nagrađujemo komentare i delimo seminare ili knjige na dar. Zapamtite, i vi i vaša deca se sada razvijate u jednom pravcu, ka Bogu, ka večnom životu, ka večnom mladim telima i ka večnoj
sreći. Jer samo takav put i takav život je Bog namenio svima. Ove dve najnovije obuke za koje ja treba da napišem tekstove na mom sajtu, nikako ne stižem iskreno da vam kažem, ima jako puno posla, znači, ali bit će ovih dana, da znate, ide kompletna obuka u duši i ona će trajati nekoliko meseci i platforma na kojoj je 30-ak seminara u kraćoj i dužoj formi je konačno odrađena, sad treba ja to sve da prekontrolišem i da je pustimo za neki dan u, kako bi rekli, eksploataciju, da bude dostupna svima. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni i budite srećni.